Kakana. Evo Dince, sin. Bebo, da me se bojiš? Koji se najbolji sunce. model? Kao ovaj frizaš. Ali kad frizaš Uj, moraš... šta je bilo? Šta je bilo, Nejla? I šapa A, da boli stomak? dobar zasnije. Jel boli stomak tebe? Jel, bebara? Bebico? Nejla? Ja, taj će ne biti tu. Da vidimo facu. Šta? Vidi, ej. Nemoj ništa uzimaš tu, samo gledaj. O, vidi šta ja imam, vidi. Moraš trest stalno da letiš. Što rugaš meni, jel? Jel, bebo? O, šta? Trest. Pa šta kažeš? Dobro polaš. Ko je? Šta si rekla? Ne pakat. Prođe kad prođe, onda imaš sve. Nemoj pakat, jel se rugaš do meni, Ovdje crma se. Šta je ovo, Jel, bebica? Baš pola pleš.